ovo, ali i dalje je ovo sad.
veče, Gorane. Izvini što te prekidam. Dobro veče, dobro veče. Pesnik, roker, slikar. Sve po malo, onako. Da. Proseko. Da ti čestitamo na ovoj divnoj izložbi, divan je ambijent, odlično je. Jel možeš malo nešto da nam kažeš, da nas provedeš, da nam pokažeš kako god? Pa eto, ovo je sad neka izložba nekih novih slika nadrealizma, ali onda ima i nekih realizam, portreta, uporedo sa tim, ono, akcenti na nadrealizmu. To su slike od zadnjih, recimo, 3 godine koje sam radio. Nakupilo se tako da možda se napuni galerija, tako da lepo izložba. Ima raznih motiva, to su neka snoviđenja, obojeni snovi. Da, kao što kaže naziv izložbe. Naziv izložbe je taj, pa da, obojeni snovi. U principu su to neki snovi koji sam sanjao i onda sam tako mogu to obradio, definisao i onda u boji radio, da vidim kako bi to izgledalo. Nadam se da je interesantno, da su ljudi se dopadne u sliku. Vidimo da ljudi to sa oduševljenjem gledaju. Sad pristižu. Kao bi da se skupi ljudi tako malo, da se ispričaju. Zato i postoje ovakve izložbe. Ovo je negde se uživa, nikako da ljudi radi druga, treća po redu, kako beše u ovom prostoru? Izložba, ne, da, tvoja. Sedma po redu. Ovo već je sedma. Samostalno, da. Imao sam i u Novom Sadu, u Rumi. Ne, mislimo na ovaj prostor se po celu. Ovde je treći put u ovom prostoru, u ovoj galeriji. Od 2015. nismo bili ovde. Slika, ali... Bismo mogli nešto posebno, imaš neko, znaš kako pitaju uvek u ovakvoj situaciji, to pitanje može i da bude i ne bude, imaš neko omiljeno, kao kad pitaju... A meni je ova trenutno, sam da. Sa Mona Lizom i Richardom Wagnerom. To mi je bilo želje odavno Mona Lizu da uradim na svoj način, što vernije, naravno. Obrenovačka Mona Liza, pomislio sam malo prikazan. Obrenovačka, i da vide Obrenovčani Mona Lizu od plike koji nisu bili u mogućnosti da odu u Pariz, da vide. Nisam i ja, možda dva, tiče četvrt dan, ali ja kada je vidim po pravu odu u Obrenovcu, u ovoj nekoj verziji. Znako, mislim da je to zanimljivo ljudima. Prilično je verno, kažem, ovako. Odnosno originalno. Uglavnom je to... ulje na platno. Da, da, to je tehnika ulje na platno koju radim godinama. Držim se nje, izučio nam želju da nešto tu menjam, da eksperimentišem. Savladana tehnika ide i to je to. Nema potrebe da... Ostaje nam samo da pozovemo sugrađane u ovaj divan prostor da dođu i da posete izložbu Gorana Begenišića. Pa 10 dana je postavka, znači mogu da naiđu svakog dana od galerije. Ima da raspoložu, možemo dođu. A vas da prepustimo gostima. Hvala vam. Hvala i vam. Prijetno. Pa vidimo se tako većom prilikom ovako ili sa knjigom. A bit će prilike sa knjigom, da, evo se možemo da raste. To je ideja, vratno će ta knjiga biti pre nego neka izložba sledeća ovdje, ali dobro. A ima li šanse nešto oko muzike da... Muzika ide ovako, ne bih sad nešto da sviram, to dobro. To. Oko da muzika, to je to. Pozdravljamo, hvala na mene. Maži, hvala, opet i da se vidimo. Hvala. Šta? Poziraj da te...